Sad te potirala? Pa zašto te potirala? Zašto? Jesi joj smetao? Što je išao na živce? Ne? Teško. Žak, reci nešto još. Sada. Sama. Stvarno. Sad neće da se igra s tobom. Neće Ela da se igra. Prasica jedna. A zašto neće? Odi opet pitaj. Odi opet pitaj da se igra. Odi. Nećeš? Reci neće.